Pustím ljudi. Dobro, što moraju biti da se ima lama plus pljuc i dobit ću neki free gift, vjerovatno kojnci. Da, 35 kojnca. Imam super heroja, znači sad se pokažu nove lame, znači. Sve lame. Imamo ona random, klasična lama koju svi imaju. Super heroj. Vatrnava mi je prva lama koju sam dobio, a da nije ona klasična, onda traktor. Hoverboard, ova je za novu godinu, ili hopper surf. I ovaj u kontejneru i to je to. A ovo mi je dolo kao nešto jako cool, na tornado i tako to. I ovaj ću uvek nešto sad.